Lajken zi, biten zi, ovaj klipen zi, lupite taj subscriben zi i da, ide sad opet ona reklama što je bila na prošlom videu, tako da ono ako vas mara taj dio prebacite. Bratine moje, prije nego što ih poštimo, želim da vam pokažem jednu prebrutalnu stvar koju sam upravo otkrio. Dobro me slušaj, Air Console vam omogućava da igrate zajedno sa svojim prijateljima online, znači da, online. Ako kojim slučajem neko od vas možda nema računar, a želi ovo da igra, e pa možete, braćo moje, možete. A kako? E pa, tako što vam je potreban jedan smart telefon ili, razumiješ, može i Android, može i iOS. Znači, nije bitno nikako, brat moj, znači idemo dalje. Uglavnom možete da se povežete. Prvu i osnovnu stvar koju treba da uradite jeste da skinete, znači, aplikaciju pod imenom Air Console. Imaćete linkove dole u deskripciji ili u komentarima. Znači, obavezno čekirajte i obavezno to uradite, ali preko Shownetovog linka. Ili, ko već ne želi da skida ovu aplikaciju, a vjerujte mi, znači, prebrutalna je stvar, ovu morate probati. Znači, razumiješ, barem klikni na taj link dole. Znači, skinuli ste aplikaciju, onda će vam zahtijevati da se konektujete sa vašim Facebookom ili Gmailom. I to je to, kada se konektujete, znači bukvalno će vam izaći ovako nešto kod Digitron, nemam pojma, brat moj, znači šuti, znači nije ništa. Sljedeća stvar, znači poslovi koju treba da uradite jeste da odite na sajt pod imenom airkonzole.com. Znači, na sajt ideš preko Android TV-a ili tableta ili računara, nije bitno, ovdje na telefonu ostaneš u aplikaciji. Onda kada ste ušli na sajt, on će izgledati upravo ovako kako sad izgleda, kliknite ovdje start. E sad vidite brojeve sa desne strane, te brojeve prenosite u vaš telefon i da, nisu svaki put isti brojevi. To je to, idemo ovdje na ovo zeleno hopala, znači lagano, ovdje se vidite i sami očitava nešto, nemam pojma. I s tim se vaš telefon pretvara u džojstik. Znači, pretvara se u džojstik, sve upravljate preko džojstika, tačnije preko telefona, braćo moja, i kao što možete da vidite i sami, znači jako je brza stvar, ima preko 150 igara. Opa, Šone je prvi, inače pišite na koju vas ovu igricu posjeća, et vidiš, moj brate, šta je sad desilo. Uglavnom, Šone od ovu malo razigrat, a vi, braćo moja, znači ako želite, probajte, skinite naravno aplikaciju preko mog linka i to je to, uživajte u ovom videu. Šta je ovo, kakva je ovo mapa sad, moj brate, ajoj, vidi ovo, 30 sekundi da pobjegnim iz sobe, pa šta sam ja, moj burazeru, šta je ovo ovdje, treba da se startuje, e pa dobro, braćo moja, mislim, prije dok Šone, razumiješ ti mene, prije nego što Šone startuje ovu mapicu, obavezno lajkujte svi ovaj video, ako treba 5 puta, ti što gledaš, ajde lajkuj video, ajde lajkuj ovaj video, hvala, lup taj subscribe ukoliko nisi, upali to zvonce da postaneš najjača bratina na Balkanu. Uglavnom, kao što vidite, bratine moje, znači, rekao sam vam šta danas radimo, tačnije igramo neku novu mapu, brutalnu mapu, cilj je da pobjegnemo iz sobe za 30 sekundi, tako da vidjet ćemo da li ćemo uspjeti ili ne, ali bože moj, jeste li vi spremni? Znači, klikćemo za 3, 2, 1, sad, umru, šta bolo, ma šta umru konju, ma šta umru, pa jesi normalan. Okej, dobro što ne razmotri, dobro pogledaj sobu, znači da negdje nema slučajno neki čest, znači tu, razumiješ, zaštekan. Zašto mi tu pada na pamet? E pa zato što većinom su te mape takve, razumiješ, znači da on tu učest negdje grunu, šta je ovdje, nema ništa, imalo ovdje išta, nema, imalo ovamo išta, nema, ovdje nema i ovdje, jev, ima života, ima, šta je ovo, čekaj, lajkuj video, opet što je ponovno, ma ne, alu, ponavljaj dok ne lajkuješ, pa nemoj zezat, dobro, bravo Šone, znači uzeo sam nešto, šta sam uzeo, pojma nemam, znači pojma Šone o životu ni, 15 sekundi imam, 15, ne, stani, jao, mislim da sam vidio rupu, znači mislim da sam vidio rupu, jež materim, pa šta ovo bi, malo me mapa i trulu izgleda, dobro, znači prvu stvar što znam, treba da ponesem ovu, ok, ponijećemo, idemo dalje, ali nije jasno ovo ovdje, znači, ima nešto, piše nešto, ba ovo sam moram pročitat, stani, pola, easter egg piše, ne znam da li ste vi uspjeli vidjeti, umro sam, znači, 3 puta, ne, 4 puta, evo, 5 puta, znači, 5 ili 6 put što ne umiri, ali, bože moj, dobro, kakav easter egg, šta bolam piše, čekaj, imamo nešto, izgleda da je ovdje pesnica, da može se otvoriti, dobro je,
Kontam, dobro, pisone, pi. Znači, moram da skočim ovdje na ovaj tu blok, ajde, molim te, Bože. Pa to je to, brat moj, pa trebam nekako da se ovdje, znači, popnim. Znači, ovo da se ona otvori, pa dobro, nije problem, sad ćemo mi to probat, braćo, pa ništa, svi nemojte skirat. Sad ću opita, umrim, ne. Već sam se počeo nervirat da valja i ovo mi je sad ostalo u inventoriju, ne znam šta se dešava. Ovdje, pa ka? Pa ne mogu se popit. Sada čekaj, pa ovdje nekako treba da se popim. Pazi. Mogu na baklju, ne mogu na baklju skočit. A i kad malo bolje pogledam, braćo moja, i da se popnim ovdje ništa ne znači. Moje burazero, ajde Šone, sad. Et na kakve ja gluposti, izgubim vrijeme, znam šta treba, gledaj sad ovu, samo da uspijem, jel to, aj molim te, jest, to je to, pa znao sam, tu, checkpoint, jel checkpoint, valjda je checkpoint, dobro, ima gdje voda da se ugasim, brzo, ništa, čekaj, aha, ja vidiš ti ovo, burazer. Ma vidiš ti ove igre, ali vidi... Gdje im nesto onaj kod? Onaj kod mi je nesto, braćo moje, iz inventorija. Ne vezi, bitno mi je da sam uspio izaći iz one prve sobe. Da vidimo drugu sobicu. Znači ovako, ovdje imamo neki lever i ovdje ima mama nešto zaštekano. Tako je, dobro. I šta sad treba? Ovdje vidim nešto piše, dobro. Da li ovo mogu tu da postavim? Ne mogu. Čekaj da ne neki hint. Može samo na drvo da se postavi, ali nemam vremena, ma morat sad umrijet. Ne vezi, sad ću da budem brz. Znači, okej, ovako ćemo, braćo moja. Dobro, uzimaj, bravo. Sad bi ja ovdje, znači, ajde ovako ćemo redat, pa šta bude, bit će, braćo moja. Pa jel tako, pa logično da je tako. Znači, hopala, nije, šta bola nije. Šta nije bila, ova bi se vrata valjda trebala otvor, valjda su ovo vrata, znači ja bi rekao da je ovo neki prolaz. Ako se ne varam, sudić po svemu, ovdje su ovi kodovi, razumijete? To su kodovi zapravo ovih blokova i vidite, sad sam se zeznuo, jebi ga šta je tu, je šuti, nemoj me ništa pitat. Znači ovo su kodovi ovi zezancija i ja sam morao malo da iščitujem, znači pogledao sam na Google na brzinu i to je to radi. Radi hashtag Šone Pro. Znači pogledao sam koji su kodovi za blokove, tako da to je to. Jer jednostavno, razumiješ, ne imam u ovoj verziji, jer... Dobro, sljedeća mapa, onu smo prešli, znači ovdje je neki hopper. Dobro, ovdje je jedan i piše YOU. Aha, you, ovo je neki engleski, ovo ono neka zajebancija, dobro. Ovdje THE, dobro. Ovdje NEED, dobro. Čekaj, bala, nisam uspio sve stići pročitat. Ovdje je FROM, dobro. Ovdje je... code i to jest kod i ovdje je lobby. Stani, sad bi ja trebao da sastavim rečenicu od ovog. Ljudi no meni da su dali, znači naše riječi, ja ne bi uspio sastaviti, a kamo lobby, jel on mene zajebavaju. Znači, you, d, ne može, need, znači you need, d, you need, d, ne može, d, znači you need, you need code from the lobby, jel to, jel lobby, jest, pa to je onaj kod što sam uzeo na početku, ali umrijeću, jebi ga, ček, jaj, trebao sam uzeti checkpoint, ne vezi, znači da budem brži, pa nisu on džaba ostavljao u rupu, to je to, znam sad, oho, dobro je, tu je kod, ima li ovdje napitka, molim te, to bože, ajmo, piš one, dobro, ajde, požuri, brže, pence, ajde, bolan, plivaj, molim te, plivaj, ajde, brže, bolan, znam te, je lava čovječa, ali ajde šta je tu, ajde sad požuri. Pa gdje mi iz inventorija polan kod? Ljud moji, ja ništa ovdje ne kontam. Mislim, očigledno je da kad stanim na checkpoint, to jeste kad sam sad stao na checkpoint, da su mi se svi itemi izbrisali iz inventorija, tako da ja sam ovdje očigledno, ajde da se ubijemo ovako, lakše im je, razumiješ? Dobro, to je to, sad ćemo da priđemo laganice, ništa svi, nemojte skirat. Okej, uzmamo, ajde molim te, bože dragi, joj pa jel moguće, ovo sad prebacit odmah tu da mi je. Znači odmah mi je tu, tako da ću valjda stić, ajde,
Hajde, plivaj, plivaj, ma neću opet stići 10 sekundi. 10 sekundi burazeru. 10 sekundi, to je to, nemam sad checkpointa. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Tu, Šanele. Legendo, nemoj, molim te da je ponovo. Uj, dobro je, dobro je, tu su vrata, vrata su otvorene. Hashtag što ne pro, hashtag što ne pro dole u komentarima, hoću da vidim 1000 komentara. I da, ako ste došli do ovog dijela videa, napišite hashtag beton, znači i to je to, idi srce na komentar sad i odmah, idimo dalje. Sljedeća mapa, očigledno znači da ću na početku sad da poginem, ali jebi ga šta je, tu je da nema kakav button ovde, nema, aha, ima nešto, ima života mi nešto, ima elitra i šta bi ja sad trebao. Ne mogu uskočiti, mogu li se sa elitrom bagovati? Aha, mogu, postoji način, ništa, sad ćemo mi to da uradimo, ništa, svi ne skirajte, znači očigledno da se trebam nekako ubagovati, ali sad kako, čekaj, možda trebam zaleta uzeti, kako, aha, malo on fali, malo, čekaj, će mi biti lakše odavde, o, ajde, molim te, Bože, ajde, čekaj, oj, ne mogu, ne može odavde, Amanda je predaleko, oj, može, ajde, hajde ička ti materička, joo, ajde, to kralju, bravo, idimo odmah, ima li kakav button, imaju ovi zajebancije, dobro, šta s ovim treba raditi, evo znakova, pa ovo je lagano, sinek, ovo je lagano, ajmo, opa, ajde, molim te, to, i šta je ovde, kakav je ovde, dole, aha, dobro je, vrata se otvorila, to je to, dobro, ovdje sam idem, jesam uzeo checkpoint, valjda jesam, odlično, hashtag što ne pro, ovdje imamo neki chest, imamo ovaj ho, kako sve zove, pojma, nemoj mi ništa pitat, nisam spavao, bila, nemoj da te zakoljim, šuć, šta ne, ba pričat. Braćo moja, kako ste mi, jeste mi dobro, pišite dole u komentarima, vidite da je što ne pro, to je to, znači očigledno je, ajmo. Halo, šta je očigledno konju jedan? Halo, neće blokovi da se postavi, halo, da ne trebam nešto da uradim s ovim blokovima. Znači, stane, da ne treba nešto da uradim s ovim blokovima, znači, ajde malo da budem brži, znači sad, kako bi imao više vremena da nešto uradim, braćo moja. Da ne mogu slučajno možda nešto napraviti, ne može, evo ga može ovaj drt, ne znam nija kako se zove, ali može, ajde. Jel mogu da ovat? Hajde, to, šta bi to? To legenda, to, 3, 2, oj, malo je falilo. Znači, braćo moja, zadlaku, znači, ma ovo je dlaka bila. Znači, dlaka je bila da umrijem, dobro. E, ovdje ja mislim da ovo neće skontat niko, znači, aha, vidi, ima redstone, znači 100% treba da upalimo ovu baklju kako bi se možda otvorio neki put ili nešto napravilo. Ko zna, bratine moje. Dobro, da vidimo malo ove chestove. Evo ga, nether wart, dobro. Tu vjerovatno da napravimo ove napitke. Okej, znači umruo sam, ne vezi. Vidi ovdje chestova neki. Vidi, ima još neki chest, vidi materi. Nije bol, tu je ovaj chest. Evo ga, nije bol, drugi chest, vidi ovu. You will need this. Block of diamond, okej, znači vjerovatno moramo da nađemo blok dijamanta, bravo Šone. Blok dijamanta, okej, ovdje su napici, bravo, ali, i joj. Pa ja mislim da je ovo nemoguće da stignem, čekaj, ovdje imam ender chest, u njemu već nijem ništa, razumiješ, tako da mislim da bih ja trebao da uzmem ovako, barem ove neke stvari, i da ih sortiram u ender chest, pošto je ovdje, znači očigledno je da ja ovdje moram umrijeti par puta, razumiješ, da je prešao level, tako da to ćemo lagano da napravimo. Da vidimo ima li s ove strane šta skriveno u chestu, i ne bi se reklo, nema, okej, mogu li se, ima li ovdje šta, hajde bala, aha, vidi, mogu letit, to je to, evo ga, ovdje neki chest, jao, ovo je za napitke, stane ovdje nikakva rupa, mogu li odavde, odmah na redstone, ne može, predaleko je, čekaj, ostavit ću ovo sad u ender chest, dobro, znači treba da napravim sad napitke, ovaj button, da li, nemam pojma, da li ću možda od ovih napitaka da dobijem nešto, možda on u fazon da ugledam, znači neki blok dijamanta itd. pa da stavim ovaj button, ajde ovako ćemo, hopala, čekaj, hopala, dobro, sad da li ide ovo prvo, ide, bravo, dobio sam i šta sad,
Šta sad treba da po... Aha, umrijeć, ostavi. Ostavi ovo što ne. Neću stići, moram sve da ostavim. Jebi ga, bratine, šta je tu je? Vidite kakva je ovo igrica. Znači, moraš umrijeć. Aj, za sad ću ovo ću da vratim. Znači, to je to. I šta bi ja sad trebao? Da li mogu kako ovo skočiti? Ajde, može. To je to. Ajde, požuri. Ma požuri. IQ milion, bratine moje. Ništa, idemo dalje, braćoma. Idemo dalje, ovdje imamo dosta ovih zezancija. Znači, dosta nekih zezancija. Ne znam zašto ovo šta služi. Vidi ovo. Gledaj glupost. Gledaj ovo materijet. Pa šta ovdje sad treba da radi? Nema nigdje česta nikakvog. Evo, gledam. Znači, koncentrisuo sam se. Znači, ma joj šuti. Čekaj. Ajmo ovako. Da nema šta da se... Ima materin, ima dva redstuna, ima i ovdje treći. Čekaj, pa znam sad, znači ovo isključiti, znači treba ovo vjerovatno aktivirati sve prema gore i očigledno da ovo ne radi. Stani bolan da probam možda kontru da upucam, znači kontra efekat je uvijek radio, bratine moje, znači ajde sad ovako. Tu, otvorilo je se, hashtag što ne pro, okej. Uzao sam checkpoint, bravo majmune, dijamantski blok, jaj, pa to je sve povezano, jaj, meni našao igrat, čekaj, jel mi ovdje ostao, to je to, bravo, uzijeću ovaj jedan napitak, popću ga za svaki slučaj, znači popću ga, ne znam šta se krije iza ovog, ajde, jel može, stani, crni blokovi, dobro, jesam ja ovo prešao mapu? Prešao, braću, moja mapu! Hashtag Shone Pro! Mislim, šta da vam pričam, razumiješ? Znači, zna se ko ovdje razmišlja, zna se ko ovdje ima mozak. Ništa, braću, moja, to bilo to sve što se tiče ovog videa, ovdje ću da ga odjavim, jer ono jebi ga, ne više smisla. Uglavnom, lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe ukoliko ste uživali, to je to. Veliki pozdrav, Shone, vidimo se, čujemo uskoro. Poj!